Pozdrav svima ljudi, ja sam Luka, dobrodošli u još jedan epizod na ovom kanalu. Danas igramo GTA San Andreas. Ok, zašto sam to tako rekao? Nisam blogio. Tako da igramo GTA San Andreas. Malo ćemo da ga prelazimo. Evo, Blood je počeo da snima i sviđa mi se serijal. Tako da ja nisam ubacio nikakve modove, ali iz početka prelazimo GTA. Bez šifri naravno. Evo, ako želite serijal sa šifri da ga pređemo ceo GTA, to jest ceo, da. Izvinite što mi ovakav glas, ali dobro, prehlađen sam. Da. I inače nisam dugo snimao i konačno sam se vratio. Konačno sam se vratio. Jer nisam dugo snimao, vidio sam na kanalu 40 suba, a ko zna koliko dugo nisam snimao. Tako da hvala vam na tome. Čak i ne snimamo vi mi dajete tu podršku. I čak i CJ pao od biciklu. Da, zašto si pao od biciklu? Shit. I ja sam te subscribovao. Da, kao što vidite, CJ me je subscribovao i samo se šalim. Ali dobro. Ima da idemo ovamo kod Grove Street, zato što moramo da pređemo sada 2 misije ili jednu ću da pređem. Pa ne znam baš koliko će dugo vremena mi treba, ali dobro. Sad, ima da odradim igricu sa nekim cakama, a to je da odradim neku misiju. Grove Street home, at least the bar, fuck everything it up. A da, jadno je snimao pa sam vidio kroz prevod. Svi ste vidjeli šta to znači, ne morate to da mi pričate sad. Čak i samo vidite da sam bolestan. Pošto mrzite kad scenu, ne znam da li hoćete da preskočim, ali dobro. Ajde, vidjeli ste odavno. Sweet Candle, ne znam, zaboravio sam ko je to Candle. Ok, sad nije potrebno da uzmemo biciklu. Biciklo nije moje, uzi ga. Ako ste gledali taj film. Nadam se da jeste. Ko je gledao, like ovaj video. I nek napišu komentar. Nešto. Nek napiše ja sam gledao i like ću vam komentar i ima da budete u klipu. To ću da vas pozdravim. Dajte nam kola. Di su? Fuck, paleta! Dođi vam. Stani! Shit. Paljba. Jao. Nije trebalo. Aj zdravo. Fuck. Posekao sam se na usne. To mi treba. A ima ovamo. Uzđeš zapalneti. Kuda su ključevi? Jebem ti. Ajba! Jo. Shit, a gde sam ja to otišao? Svi su s biciklama poređali tek ja. Skola. Kapirate muziku u kola i to? Sigurno ne kapirate. Ili da? Da sam ne kažem šta? Ali dobro. Ti mene zezaš. Ajde bre. To je biciklo. Tamo je biciklo. Jo, što malo lago je. Ali dobro, to je zato što snijam. Di ćeš bre, di ćeš? Sam ga ja oterao da dođe ovdje? Nisam, sad je prošao ovamo. Joj, fuck. Evo ovdje još jedna bicikla. Ok, ajmo lepo da tačno sam znao. Ajde! Lele, to sam da kažem bega i murija, ali dobro. Svi znate za tu foru. Ja mislim.
Slušaj bre. Ne, baš sam mu se namestio, brate. Lele. Moram u ceo komad da dođem do Grove Streeta. Uliznuo sam mikrofon. Lele, rajdere! Ja sam prvi. Iako sam te odgurao da ti dođeš prvi. Znači sad samo što sam se probudio. Sad ne znam koliko su sati. Ima oko 10. I ima da skinem Dead by Daylight, Far Cry Primal i tako neke igrice. Tako da možda će to lepo da mi snima. Sad kao što vidite, ne znam da li vidite, ali frame drop mi je na 25 na GTA San Andreasu dok snimam. Ok, Mission Pass i nimalo para nisam dobio. Ok, dobro. Go inside CJ house to continue. Uđi u CJ-u kuću da nastaviš. Ne razumim, inače ja svaki put dobijam peticu iz engleskog zato što znam engleski, brate. Ok, go and see Ryder live on the street. I lepo čitam inače, nego sad ne mogu. Hello, treasure, my shit, sweet, what's up? Since you've been away, strange around here. Real street families ain't a big smoke. Inače sad čitam pa. Aha. Sad moram da idem kod Rydera jer mi je rekao da moram da se upoznam sa ovdje sa Los Santosom i takvim stvarima. A malo pre mi je rekao da ga je sramota vidjeti sa mnom. Tako da sada moramo da idemo da se ošišamo i nešto ćemo da jedemo posle toga. On to sad nije rekao da će, to jest CJ nije rekao da ćemo da jedemo nešto. Inače CJ to imamo da jede. A ako niste znali, možda ste čak i vidjeli od Andana i možda ste čak i znali zašto on ga sad samo vređa, znači. I sad kad dođemo tamo, nije da morate kao da prejedete pa da povraćate. To je uglavnom neki glitch samo. Nije baš glitch, nego tako su napravili ako praviš jedete. Tako da, vama nije to toliko potrebno, samo stisnete enter. Posle jedne porcije, nije bitno koliko. Samo stisnite enter i onda će Ryder da pljačka. Uzet ću ovu, zašto je mnogo jeftina, isviđi mi se. Ne! Neću. Ajde zdravo. Nemoj ti meni da pokazuješ te ruke, ima mi brkneš u oko. Da, pa moram nešto da jedem, pošto svejedno... Da. Oh my god. Dobro, mršav je, pa šta? Kažem mu da je mnogo mršav, vidi nešto da pojedeš tamo. Gledajte ovaj glitch. Fuck. Kad je on tu stajao, tako stoji, i kad vi ulazite ovamo, nemojte da uđete nego udarite mu kola ovako, on će da uđe unutra pre nego ovoga što ste se vi ošišali. Ne kapiram kako ste me razumeli, možda čak i niste, ali dobro. I zašto samo pričam, ali dobro. Uzet ću, ajde $2. Kiki, stisnite enter i to je to. Ja sam uliko uzeo porcije 2 zato što mi se, toliko da mi se napuni health. I vi tako radite. Give up my money, this is a raid. Raider? Not this again. No one knows it, it's small, it feels sorry. Shit, pa može da se preskoči. Malo